E sada ovako, krenuo bih da predstavljam goste i ovako sa ove, sa desna na levo, pa da kažemo da su nam sada ovde kada je ugostiteljski deo u pitanju muzičkog kluba Spark, dva predstavnika ovog puta, nije nas bilo nekoliko emisija, dve emisije, ja mislim da se nismo družili, Marijan, jel tako? Evo sad kažem zvanično dobro večer, dobro došli, a ti si s ovom poveo i pojačanje, jel tako? Dobro, tako, samo malo mikrofon bolje. Ja znam da vi rukujete i baratate odlično sa ovim stvarčicama koje su ovde, ali evo da vidimo i čujemo šta je ima novoga u Sparku. Ja znam šta je trebalo da bude prošlog četvrtka, ali šta imamo večeras? Ovog četvrtka, odmah posle emisije, imamo jednu koktel žurku, VIP žurku. Sutra nas čeka veće domaće muzike sa DJ Boškom i sa Nemanjom i u subotu imamo jedno vrlo zanimljivo veče koje je vezano također za koktele. Imamo jedno vatreno veče vatrenih barmena i naravno imamo jednu žurku povodom dana žena 8. marta. Da, svi se organizuje, pa naravno i muzički klub Spark. Evo, mi smo se dogovorili da za prvih 10 gledalaca 510-3 sedmice i 510-3 šestice, 0-18 pozivni za područje van grada Niša. Prvih 10 koji se jave dobiju 10 karata za večere, se tako? Da. Pa evo da možemo da damo i 10 karata za sutra. Neke požure. Pa i 10 karata za subotu. Dobro, očekuje nas interesantan vikend. Da li nas očekuje večeras i ovde neki plameni, da li ćemo da gorimo? Naravno, kao po običaju. Da, ali evo, prošli put smo ostali dužni. Možemo, ja bih zamolio režiju da pogledamo deo vašeg nastupa ili tvog nastupa u muzičkom klubu Spark, da vide gledalci šta vi u stvari to radite i kakvi ste vi čarobnjaci, pa kao ilustracija svega toga, 15-20 sekundi rada u muzičkom klubu Spark. Da, nešto slično nas čeka sad u subotu. Izvolio ćeš malo da komentarišeš ovo, šta mi sad tu gledamo? Gledamo jedan performans, moj Igorov. Sa zapaljenim flašama. Ovo nije baš tako naivno. Da, da. I sada kreće uz pomoć publike, naravno. Naravno. I DJ-a. To što vi radite svaka čast. Recimo mi, molim se, da li možete ovo da radite i sa flašama Rubina? Naravno, naravno. Dobro. Eto, to je to. Hvala, draga režija, i hvala vama što ste večeras sa nama, Marijan i Nenad. Evo, ja sam već moj koktel dobio, a nadam se da će i ostali naši gosti dobiti nešto sa ovog šanka.